E, neće, jebe u mati. Vi gledate prvu u nizu hip-hop serijala Concrete Jungle emisija na B3O televiziji. Budite uz nas, bit će vam dobro i lepo. Uveravam vas u to. Gledajte nas i dalje, pošto je ova prva emisija što se tiče hip-hopa koja, jeli, će da se održi, ili se mi bar nadamo da će da se održi, pošto su postojale mnogi pre toga. Ali, sad idemo na vesti. Anšće vesti. DJ Dubio skočio u kanal sa splava pojatarac i udavio se, šalim se, nije. Plivo je lepo i posle se vratio na jedno pivo. A, sada malo vesti. Ovako, najavljujemo P3 o hip-hop festival, što u skraćenoj verziji znači PO, sa trojkom, naravno, koji će se održati 22. augusta na splavu pojatarac. Nemojte da se smijete. We go. U Češkoj od 22. to jest od 20. do 22. se održava festival na koji će nastupiti Redman, Terminology i mnogi drugi poznati, jeli, umetnici. Budete tamo, podržite to hip-hop sranje. A sada malo DJ Dubi, uživajte. Ćao, ja sam Seven, vi gledate Concrete Jungle. Danas sa nama emisiji je Resident DJ Dubi kao specijalni gost. I drugi naš specijalni gost, to je prvi gost koji je došao, je MC Southside, to jest ne znam da li si MC ili... A, samo Southside. Jes, on, Southside iz grupe, ovaj, Feedback Respect Familia. Znači kao povratite poštovanje, da, zdravo povratite Borko, dobro došao, brate. Bolje te naš. Ove, ništa, pričaj mi malo o svojim početcima i kako si ušao hip-hop muziku i ono, šta je bio razlog tome? Vate, verovo ili ne, sasvim slučajno. Bila je ima tako neka žurka kod mene, Gajbi, ovo, ono, slušalo se svega, između ostalog hip-hopa dosta. I nemam pojma, bila je neka fora kao pijani ortak koji što nazivamo, vrate, ja i ti ćemo napravimo grupu da rapujemo, a ja ono kao, ne, ja sam pijan, ali ti si budala, nećemo to da radimo. I ono kao, to je ostalo fora kao da prespava ovo, ono, međutim, ja nisam spao u tu noć i ono, nešto piskarao. Pozvao ga sutran i rekao, ej, ajde dođi do mene ovo, mislim, strezni s malo na kapu na muru da se sredi. Bila je fora, ja tu njemu kao to odrepovam, kao,
super, sad ćemo da provamo nešto. Ono, eto, tako nastala moja prva grupa FPNL 18. Radili smo ono tipa 3-4 godine, ono, konstantno, mada to nije bilo ništa ono što je bilo za nešto šire, nego smo radili ne za nas, ali ono tipa naši ortaci i te zelanci, jer nismo znali uopšte kako će ljudi bila prihvata, obzirom da smo ono bili tripu reperi, to su ono, razumiješ nešto, ono, za majice, to za da, to ono, ko zna što se rade, vete, ali eto. Pa trajno, dobro, to je taj neki stil uličnog izražavanja, da kažem, ovaj, ono, kakav život živiš, o tome pričate, valjda. Naravno, ono, to je znao. Da, jasno. Ništa, reci mi kako si izdao svoj prvi album i kako tu stvari prošlo, ono... Eto, prvi demo album je 2004. Ono, mislim, ovo da kažem, bio izdat, nismo ga ni mi izdali, a nije bila nego to, ono, pirat produkcija, izrezano nekih 200 diskova, ne znam, ono, ja to kući štampo, lepio, telio ljudima što po Nišu, što po BG-u. I eto, konkretno, koliko je to prošlo, ne mogu da kažem da ne znam koliko je odjeknulo to, ali meni je bilo drago kad sam posle 5 ili 6 godina upoznao BMC ili Bratislava iz grupe Ding Dong, koji je imao disk taj kod sebe, znači ja njega nisam ni znao ništa, ali ono tipa iz ruke u ruku, eto i naš disk je na posljedan način stigao do nekog koji ipak nešto znači i srpskoj hip-hop sceni, a da ne govorimo ništa. Tako da eto, to je neko moje viđenje uspeha tog diska. Dobro. Dobro, to je ono kao preko nešto, ono, znam o čemu se tu radi i sve. Pa ništa, reci mi, našao si se na nekoliko izdanja, što zvaničnih, što nezvaničnih, sa kim si ostvario saradnju od domaćih ili stranih ili... Ja nemam pojma, ono mogu ti kažem da ne mogu da radim sa svima, ne znam što sam sad, ja ne znam, zahtevan, ono, jednostavno svakog moram da prihvatim prvo kao čoveka, kao ortaka. Ne znam, malo sam po tom pitanju, ono, malo tvrđi te fore, tako najviše volim da snimam sa ono, ljudima iz moje familije, znači ono, grupa Ding Dong, BMC, najviše sa njime to radimo, pošto ono, Ding Dong je to neki lejlo, to je neki lejlo u fazi, tako da eto, sa njim najviše sarađujem, sa grupom Ne isplati se, Nisei, ženski MC iz naše familije, i kao se zove, tu još par ljudi, ono, iz našeg grada, Nerv, iz dvojica T-Blaze i Nerv, od stranih, mislim, ono, stranih prostora bivše Jugoslavije mi isto tako dosta saradnje, ali recimo saradnja koja mi je značila na tom nekom početku ili tako nešto je bila moje, odnosno moje pojavljivanje na prvom zvaničnom izdanju naš čovjek koji živi u Švajcarskoj, Kompleks, i njegovog albuma Dosadni raj. To je prva traka koja je moja zvanična, to mogu da kažem. Takođe, mogu da napomenem i kompilaciju Demoleranja, koja je bila kompilacija na nivou Srbije svih perspektivnih demo izvođača, to mogu da kažem, u organizaciji jednog od najvećih srpskih hip-hop sajtova, znači Serbian Underground. Pozdravljam, znači ono, sve ovom prilikom koji rade na tom sajtu i uopšte da se cima oko hip-hopa preko te internet medijske propraćenosti, tako da to je nešto što me gurnulo ono malo bliže publici, recimo po čemu me ljudi...